Ljudi, moj mamar, dobrodošli u još jednu epizodu serijala Gradimo samo, znači ovo je, ja mislim, 11. epizoda, mene se čini, nebitno. Uglavnom, ljudi moji, okej, to je 8%, šta sam htio da kažem, evo ga, ja sam započeo naš tunel, možda vi ne znate koji tunel, znači ovaj tunel ovde, ću mene ovaj, umg, znači tu je taj crveni tepi, sad ne znam kako bi ja taj, stav ću ga ovako, znači taj crveni tepi, tu će biti ovako, i tu će sad biti vrata, sam malo, znači, gdje je onaj stone bricks, evo ga, znači tu je taj stone brick, e sad ćemo ovako fino, znači, ne znam, bilo ovako, aj može ovako, sam malo, okej, tu, pošto će ovdje biti troje vrata, ili bi bilo dvoje, najbolje dvoje da stavim, to jest, najbolje, znači, ljudi, evo nas u još jednoj epizodi, i počeo sam ovaj tunel da gradim, pošto htio sam, znači, sa samog prolaza da bude ovako tunel, i kad se ulazi u tunel da ono bude creepy, jel tako, znači, da bude malo zastrašujuće. E, sad ćemo uzeti ovu fence, znači, njega ćemo uzeti ovako za ograd, lijepo tu sve, a ovdje su vrata, neće ovdje biti vrata, znači, ovdje će samo biti ovako vrata. I, ovaj snijeg nešto me nervira skroz, znači, biće ovako creepy, samo će biti jedna lampa, znači samo ovako jedna lampa i tu neće više biti, znači tu će ono biti kao, e sad ovo ćemo napraviti neke, kako da to kažem, znači samo malo, znači to neće biti običan roll coaster, nek će to biti, znači taj creepy coaster, jel tako, ono da malo zastrašujuće bude i tako tu, znači stavit ćemo ovdje neke glave ovako, vidite, znači tu će biti ta furka. I ovo ćemo isto ovako staviti i ovdje ovako kao ono mrtav čovjek. Samo malo, znači tu će ovako biti i tu će ovako biti. Evo ga, znači tu će te neke biti furke kao da stavimo ovako ovdje. Nismo stavili ovoga zombija nikako. Evo vidite, znači tu. Uglavnom, znači da malo bude ono kao creepy. I šta sam još htio da vam kažem. Samo malo, gdje se nalazi oni... Joj, ja to mogu nigdje naći, joj, a evo ga, znači ovdje, painting, znači tu mi treba, ne može to biti, treba ovako nešto biti creepy malo, sam da vidim, hojde više creepy bukte, e, tu, ne može ni ovo, evo ga tu, i, evo ga, može ovo, omg, znači ono, bože, gledaj ovo sine, oj, koja će ovo biti senzacija, vidite ljudi. Tako da ljudi, eto ga, završili smo ovaj prvi dio. Znači, završili smo taj prvi dio. Ne znam da li da pravim krov, ali uglavnom napraviću, znači, krov. Sad nam je najbitnije da napravimo, znači... najbitnije ima, znači, da napravimo ovaj ovdje dio, koji će biti onaj glavni dio za roller coaster. Znači, tu će biti glavni. Sad vidim, pošto ja imam wood skit, znate. Sad malo, znači, tu, dobro. Uglavnom, znači... To bi trebalo da bude jedna ovako, pa približna ovako kuća, eto samo da se može, znači, kao onaj, ono, da može se biti u kući i da se može ono kao čekati na ovaj svoj red i šta ti ja znam, znači to ćemo ovako napraviti, samo malo, znači uzmemo ovako drvo da to bude malo ono tako furka i tako dalje, znači napravit ćemo to ovako. Koliko tu ima ovih blokova? 1, 2, 3, 4, 5, znači 5 blokova, 1, 2, 3, 4, 5, znači, evo ga, porke dolaze, 1, 2, 3, 4, 5, i da, znači, za gaming show 1000, jebo mater, ja iskažem svoje mišljenje, sine, odmah likovi, hate, znači, sine, dobra, hajde, neću ništa pričat o njem, pošto ovaj, kak se zove, ljudi su, znači, ono, jebi ga, ne mogu da ti kažem kako, ali glavno ne moš ništa reći svoje mišljenje, odmah tu počinje hejt ono, tako da neće ništa ni govoriti. Sam malo, ovaj stone bricks, znači stone bricks ćemo ovako redat, znači njega ćemo ovako redat. Što nam malo, pošto je sve porke znači koji su bile, ja sam blokirao ono, bukvalno nisam htio da se svađam, pošto ne volim ja tu. Ja sam iskažen svoje mišljenje i time ne moš ništa, znači sine bože. Samo malo, ovako, aj može ovako, ali mislio sam nekako da bude drugi zid, a rekao, haj ne ja veze, znači bolje i ovaj ovako, pošto je da bude ujedno sve tako zajedno,
Samo malo, znači ovo ćemo ovako da uradimo i ovo ćemo ovako da uradimo. Samo malo. Ok, ovo je sad već malo bolje. Ove fence ćemo da uklonimo, znači ovako da ćemo uklonimo, da ćemo ovako uklonimo. Eto, ja sam ja specijalac. Evo ovako, tu. I sad ljudi moji, znači ovaj prvi dio je već malo bolje, jel tako? Sad ćemo znači da napravimo jedan krov. Znači tu ćemo da napravimo jedan krov koji će biti ono senzacionalni krov. Samo malo. Ovako. Tu, znači uglavnom nećemo sad ništa praviti ono što se tiče krova i tako dalje. Znači sad ćemo samo da napravimo ovaj donji dio. Znači ovaj donji dio, i kad napravimo taj donji dio, onda ćemo početi znači da dizajniramo okolo, znači ambijent i tako dalje. Znači vidite ove furke, to će ovako da bude, kao što ste mogli da vidite, znači ovako će da bude. Samo malo da ja ovako popravim ovo, da to malo da to izgleda. Ej jao brate sina, ali me zajebavaš. Samo malo ovako, znači da tu stavimo fino sve ovde, tu, znači da bude ono malo bolje dizajnirani, jel tako, da malo bolje izgleda. I tu tako, tu i tu ovako. Znači već je sad ovo malo bolje, i to već malo bolje izgleda, i dole ćemo isto ovako, vidite, znači da to malo bolje. U koji frame drop sine bože. Hajde da stavimo ovako ovde, ovako, tu, znači to je, ovo je već malo bolje, znači ovo je već malo bolje. I ovo se već malo bolje sviđa, znači vidite kako smo to ekstra odradili. Sad ćemo i ovo ovako da stavimo, i ovo ćemo ovako da stavimo, i ovo ovako, znači da bude furka cijela. Sad, ovako kad smo sad sve to uradili i sve to znači namislili, ovo ćemo napraviti, samo malo, gdje je to, znači uzet ćemo to, i uzet ćemo to, znači sign, i ovako, i tu ćemo znači napraviti klupe, znači tu ćemo napraviti jedne ovako klupe da ljudi mogu znači da čekaju, jel tako? Znači da mogu da čekaju. Znači tu ćemo samo staviti don, i ovo ćemo znači staviti don, i ovo ćemo ovako staviti don. LOL, više tamo. Ne može zbog ovoga, brate dragi. Znači tu ćemo staviti i ovo ćemo ovako staviti, znači da to bude furg. Više ti tamo. Znači to je sad već malo bolje. Sad, ovo će znači da bude taj vrag mehanizam i tako dalje. Sad ja ne znam kako da to napravim onako da bude furka i tako dalje. Ali samo da nađem znači gdje su tračnice. Evo i znači nećemo taj, znači uzet ćemo ovaj powered. Znači uzet ćemo taj i uzet ćemo znači torch. Samo da vidimo znači evo ga torch, ovaj redstone torch. I sad ovako ljudi moji, znači to će biti ovako. Samo malo, što ovo ovako se pravi? Što je ovo sad ovako? Aha, dobro, hajde uzet ćemo jedan. Ovako jedan ćemo uzeti. I stavit ćemo tu. Sad ćemo ovako lijepo sve da zaogradimo. Znači da to bude furka i tako dalje. Samo malo. Znači to ćemo ovako da zaogradimo. Samo malo. Znači to ovako. I to ovako znači mora da bude. Znači tu ćemo napraviti vrata, samo da vidimo gdje su vrata. Evo je znači vrata, ovaj gate, ili tako, yes, gate. I tu znači kad stavimo se, eto lijepo uredimo, znači ide, i onda ide dole, ili tako. Sad, ja ne znam tačno to kako će da ide, znači kako da se spušta, ali ću morat to nekako da skombinujem. Tako da ćemo tu u sljedećoj epizodi sve da uradimo lijepo, da to ogradimo. Tako da smo ovaj epizod, eto, samo onako čisto... Znači napravili ovo da bude furka, ali tako, da malo ono ekstra izgleda i tako to. Sad malo, samo malo, znači tu ćemo jedan ovaj staviti. I samo malo, gdje mi je lever i gdje mi je Minecraft, Minecraft, znači stavimo tu i stavimo znači samo malo, kako bi ja to napravio. Aj može ovako, znači tu ćemo ovako napraviti. Ovako, znači tu. A ne može. Ja sam mislio ono kao da stisnem tu i kao ono da se pokrini. Tako da tu, vid budali, eto ode čovjek, piši tamo.
Uglavnom, znači to kad napravimo, znači to će biti senzacija, bože, znate i sami. Tako da, za početak nije loše, znači za početak nismo loše odradili. Tako da, to je bilo to za ovu epizodu, nadam se da se svidjela epizoda. I znači, u sljedećoj epizodi počinjemo da gradimo te tračnice i tako dalje, znači to ćemo početi sljedeći epizod, tako da će to biti mnogo velika furka. Tako da, ako ste uživali, ostavite like, sub, comment i vidimo sljedeći epizod, lijep pozdrav, čao.